Da, rekli smo da će da dolijaš, jebi godu. Ja. Rekli smo da će da dolijaš. A koji će ti kurac? Šta? Pa, ej, kurac moj. Ani sad... Kad se ništa ne dešava, ništa, vidiš da sad pišemo o rudnik. Ma dobro, boli me kurac o rudnik i za to. Sve smo mi probili profil, sve smo našli. Nije problem, možemo da se dogovorimo. Da prestaneš, ovo ti je opomena. No, Safet je veliki problem, ćete vi da imate. Pusti tvoje i moje ime. Pusti ti je rudnik, sad će bolje ima. Ovaj, to ne odlučujemo, mi odlučujete žal. Koji će ti kurac da mu pišeš tamo svašta i nešto? Evo, ja ću ti dan sve skinuto, brate, dokaz, sve tvoje dopisivanje na mene. Mislim, nemoj da kriješ, ja sve znam, razumeš, nema potrebe. Evo, mislim da i ti se slaviš, ovo mu je opomena. Ja sam... Mi smo labavi momci i ne zezamo se, ali nemoj u moje ime da spominuš. Tvoje dopisivanje na Messengeru sa svijet, probio sam ti ja profil, znam ti lokaciju, kad pišeš prijave ti zaboraviš lokacije od kuće što pišeš prijave. Pa ne prijave inspekcijama. Dobro. Znači sedno, ovo ti je opomena, budeš li nastavio sa mojim imenom. Mislim što sam ja neopisio čovjek. Donesem sve njegove prepike, sad idem kod majke i kod oca kuće. A ovo sam imao pet, kad ću sad napravio autobus. Sam godinu zagušio autobus. Gunem se sve živo. Nismo te udarali, nismo ništa. Čega, imaš nešto, ti si tu šalio pare, ne? A jeste, pa ko će ti šalio pare? Pa za koji kurac pišeš? Pa preći nam unište, neće živimo, šta ti? Ti ako to radiš bez para, ti si lud čovjek. Šta će nam pare za to? Dobro, pa kao da koji kurac pišeš? Morali smo zdravimo će da nas... Vas će prvi da nas... Vas sad nema 10.000, ima 7.000. Ne, ne, ne. Znaš koliko plaći? Pa nek plaći koliko hoće. Pa to su papiri, šareni, Safete, gubite zemlju, čoveče, pa vi ste odavljeni. Jezva, bome, kura. Pa meni neko dođe Petrovac da mi ponudi, koje pare će on meni da da? Ovaj, znači, vidiš da smo ovaj, fair igrači, to ti je tako. Budeš li nastavio dalje, onda će se sretati opet, ali što se tiče rudnika i sve to. U kampanji kad bude bilo, ako neko dođe i proziva mene, onda ću da napravim ugovor. Bezobrojno, ako neko udali na moje ime, onda se sveća. Lično moje. Ne pominjem ja tebe lično, ja ti ne pominjem familiju, ne pominjem ti drugare, ne pominjem ti, znaš, ja ne se ne bavim tim glupostima. Ni Janko, ni Marko, danas bude li kampanja, neko da me proziva po domovima, prošli put smo oprostili to, obračunjavat ćemo se lično sa tim. Beži da ne budeš samo u toj priči, ako neko dođe i proziva mene, Safeda Pavlovića. Znači, tako da bude 1.000.000 2024. godine.